brate, ali... Ja ne mogu nastaviti da plešem. Ne možeš da porediš tu. Šta si rekao, ti se sviđa? Rekao sam da na početku mi se sviđa, da. Sviđa ti si sad. Ali sam vidio, nema ništa to bi blema te. Razumeš, da. Ali nije uopšte, ne možeš te porediti. Sviđa ti si sad. A kad ti meni kažeš... Ti čuješ što ja pričam, ne, alo? Kad ti meni kažeš, ti nastavi... Znaš te si ti spao, majke, znači... Ja to ne mogu, ja slušam svoje ime, ja ne mogu nastaviti...